Reci da je elementarna nepogoda u pitanju. Ajde, Dragana, da vidimo koga ćeš da podržiš, je li elementarna nepogoda ili nije? Dobro jutro. Dobro jutro, drage kolege, vama i naravno svim našim gledalcima. Podržavam i jednu i drugu stranu. Zaista toplo je jutro, ali to je nekako i normalno s obzirom da je letnja sezona. Međutim, nešto hladnije nego prethodnih dana. Trenutno 22 stepena i zaista prijatno jutro, ako mene pitate u ovom trenutku. Međutim, tokom dana temperatura će dostići čak 31 stepen, tako da će to zaista biti vruće i toplo. I savet lekara jeste da se stalno hidriramo i da nikako se ne krećemo bez flašice vode, kao i naravno krema sa zaštitnim faktorom, naočara za sunce i nekog šešira. Naravno, poželjno je biti u hladu, a kada pričamo u ovom trenutku o saobraćaju, kao što možemo da vidimo, gužve još uvek nema, međutim još uvek je i rano, a tokom prethodnih noći i dana imali smo i veliki broj saobraćajnih nezgoda u kojem su čak dve osobe izgubile život, tako da važan apel vozačima jeste da za volan ne sedaju umorni i obavezno vezivanje pojasa, jer će to svakako u velikom procentu povećati vašu bezbednost. Kada je reč o gradskom prevozu, sa radom je počeo letnji red vožnje i početak rada sezonskih linija do našeg omiljenog gradskog kupališta Ade Ciganlije. Takođe, zbog popravke trolejbuske kontakt mreže u ulici Kralja Milana od ulice Kneza Miloša pa sve do Trga Republike, bit će zauzete krajnje desne trake u oba smera, odnosno žute trake, da tako kažemo, tako da će linija 29 biti skraćena do Trga Slavija i nosit će oznaku 29L, a uspostavit će se i linija 22A koja će saobraćati od Studentskog trga do Slavije. Takođe, naši mali maturanti završili su svoje trodnevno testiranje, tako da sada sastavljaju svoje liste želja, a konačno će saznati u koju srednju školu su raspoređeni 29. juna, a u ovom trenutku njihove nešto starije kolege, 4 godine starije, bore se za indeks od danas, odnosno testiranje za upise na sve fakultete trajaće od 24. do 28. juna, tako da i njima želimo puno sreće da to sve prođe kako treba i to bi bila najvažnija informacija ovoga jutra. Dea Sarapa. Dragana, igrala si se neutralnosti, a to nosi svoje posledice. Na sobom i dnevni.